Korona je u muzici znak za zaustavljanje, stanku na jednom tonu ili pauzi gde je kompozitor naznačio. Trajanje korone određuje procena i osjećaj izvođača i dirigenta. Uzet ćemo bundevu i seći ćemo je. Moji kulinarski počeci datiraju još iz perioda, da kažem, rane osnovne škole. Bukvalno bio sam prvi, drugi razred već, kada sam počeo da spremam prve svoje kulinarske recepte, koje sam, naravno, radio uz majku, uz baku i tako dalje. Prvo nešto što sam radio samostalno, naravno, bio je roštilj za 1. maj sa drugarima, pošto u roštilju zaista briljiram, to mi je, ono, da kažem, uža specijalnost. Žao mi je što je loše vreme, pa ne možemo to pokazati. Pošto sam došao na studije u Novi Sad, morao sam sam da spremam i da kuvam i bukvalno to se razvilo baš u ljubav i u strast. Tiganj nam se dovoljno zagrejao, malo ćemo ga nauljiti i stavljamo steak na pečenje. Simfonija za uši. Ono što mene privlači, to je zato što mi daje potpunu slobodu. Mogu da radim sa namirnicama kako ja želim, da budem kreativan u tome, da sklapam ukuse kako se meni dopadaju. E sad, uglavnom bude, do sada je bilo uvek uspešno i sve što sam pravio, recepte koje imam, ponovili su se. To je bitno, da. Stvar koja je zajednička za kuvanje i za muziku, po meni, to je ta kreativnost što dozvoljava da čovjek bude kreativan, da ispolji sve svoje, da kažem, emocije i osjećaje. Kroz to, ako uzmemo džez, na primjer, tu je glavna stvar je improvizacija. Tako da i u kuhinji isto, naravno, da uvek ima neke improvizacije. Ranije sam pohađao džez radionice i to, ali nisam se pronašao u tome, tako da i dalje se držim klasike. To je, da kažem, moja zona komfora. Malo ruzmarina. Malo ćemo ga ovako. Pa, u Simfoničare sam došao odmah, čim sam došao u Novi Sad, bukvalno na prvoj godini već studija sam imao prvi projekat sa njima. Za mene to bio doživljaj, bukvalno sesti u takav orkestar jedan. Pre toga nisam imao priliku da sviram sa simfonijskim orkestrom. Tako da to je nešto, da kažem, za mene vrlo bitno. Može se reći da smo mi tromboni, da kažem, onaj začin na kraju koji se dodaje jelu, da u tom smislu, zato što 90% koncerata presedimo do samog kraja, čekamo naših 5 minuta da to delo dobije onaj šlag na torti sa jagodom na kraju. Kuvanje traži vreme kao i, da kažem, sviranje, konstantan rad, vežbanje, eksperimentisanje, ali kontinuitet je najbitniji. Zbog ove situacije mi jako, jako, jako nedostaje sviranje, pogotovo u orkestru. Mislim, na početku, kada je počelo sve, jel da u martu, svi smo se držali nekako i vežbali kod kuće i sve, ali onda smo na kraju stvarno izgubili, da kažem, taj motiv i sve, zato što ne vidi se kraj ovome i kada ćemo mi zaista ponovo stupiti na scenu, zato što nas su prvo, da kažem, eliminisali duvače, zato što smo, da kažem, rizična grupa i
To je ovaj veliki za nas, da kažem, trauma. Ono što sam baš komentarisao sa mojim kolegama, to je za ovu 2020. godinu, kada je sve počelo zbog situacije, znamo koja je, da muzičari, svi smo počeli da se pronalazimo u nečemu drugom, a ne u muzici, nego svako je počeo da radi nešto svoje, nešto drugo, neku svoju, da kažem, hobi, strast, ljubav, da pronalazi u nečemu drugom. To je vrlo zanimljivo. U novoj godini sebi i svojim kolegama poželeo bi da ovo što pre prođe, da se što pre vratimo na scenu, jer to je ono za čega mi živimo i što je naša ljubav, što volimo i što znamo najbolje da radimo. Čorba je spremna. Izvolite.